Je zazvonio, halo. Halo. Opa, ko je na vezi? Ja, nebitno. Totalno nebitno, jel? Nebitno skroz. Dobro, zašto zoveš ako je nebitno? Pa zovem da vam kažem neke stvari. Jednostavno nemam puno nešto vremena, ali me stvarno užasavaju neke stvari ovde kod nas u državi, to nije normalno uopšte. Dobro, koje god da su stvari, nama je drago da si ti nas pozvala, imaš jako lep glas. Šta te tu užasava? Hvala ti puno, ali nemojte molim vas da me prekidate. Jednostavno hoću samo da vam kažem šta mislim, a ne da tražim savjet od vas. Dobro, pa da, to ponedeljkom od 17. Neko te nešto iznervirali, jel da? Pa ono, ali pazite, jednostavno nisu mi jasni ljudi koji žive u našoj zemlji. Znači svi su tu nešto sad kao fini, moralni, nemam pojma ni ja. Pa mislim, od kad to majke, ti sve su ono ko devojke, fine pa ko Severina, od kad mi držimo toliko do morala? Ja ne znam, stvarno, ja ti poznaš takve neke? Pa ne znam, evo mi smo fini, evo Bob je radio inače u Finskoj jako dugo i... Ne, ajde čekaj da pustim, baš meni da vidim gde u kom pravcu ovo ide, u kom čuču grmi zec, ajde. Pa ne, pazite, jednostavno ja sam udata žena. Dobro, neki sa srećom. Dobro. Pa hvala. Nemam čemu. I imam 2 ćerkice. I to neki je sa srećom. Preslatke. Super. Dobro. Sad, ja sam jednostavno dete razvedenih roditelja i ne bih želala nikad u životu da se razvedem jer ne bih dozvolila moje deci da proživljavaju sve ono što sam ja proživljavala. Aha. Dobro. Sad, po nekim standardima našim, ja baš i nisam verna žena. A po kojim standardima? Čekaj, kako to po standardima, pa mislim, još si verna ili... I šta ili... su standardi, jesi verna ili si neverna? Ili si verna ili nisi verna, nema tu treće. Pa kako, postoje 2 vrste vernosti prvo. Fizička i psihička. Koja je psihička i fizička, jel? Jesi ti muško bila nekad u prošlom životu, nisi? Pa pazi, ako ćeš da me pitaš da li sam verna i čiji su to standardi, to su jednostavno moji standardi. Dobro. Dobro, a izvini, koji su tvoji standardi? Aj molim te, znaš kako sa mene to, vjerovatno i Enesa interesuje ti tvoji standardi, šta znači? Kako si ti to verna, a kako nisi verna? Pa pazi, jednostavno, ja sam dobra majka. Dobro. Vodim decu u školu, vraćam ih iz škole, inače sam domaćica. Radim sa njima domaći, vodim ih na ples, svako večer im kupam, pravim im frizurice i u 10 sati oni su u krevetu već. Znači disciplina na nivou. Dobro. Naravno, uvek. Dobro. Sad, muž mi radi do pola 11 uveče. Dobro. Njega uvek kući sačeka večera, sačeka ga topla kupka, krevet, masaža. Opa, jel? Dobro, ti mu dođeš nešto idealna žena, jel? Pa hvala, ja to zaista mislim. Ali nije danas tema ko je idealna žena, znaš, tema je vernost i onda kapiram da si jako verna, jel? A dolazimo do ključne stvari. Reci mi, jel može muž kad ga izmasiraš svaki put ili... Pa... Nećemo sad o mom mužu. Pa ne, ako ne može, ja vam preporučujem ono što ja uzmem, neki put te Jenese, levitricu jednu, znaš, pa možda ti pomogne. Pa možda i Mediorasi. Nema potrebe. Dobro, izvoli. Sad, ja sve to radim, idealna sam majka i žena, ja to stvarno mislim. Dobro. Da li je sad tu nešto loše što imam ljubavnika sa kojim se viđam 2-3 puta nedeljno? Da li sam ja zbog toga neverna? Nisi. Nema, daleko bilo, nisi. Čekaj, jel ti kuvaš? Ne razumete. Ne, ti mene, jel ti kuvaš, jel njemu pereš, peglaš, sve? Naravno, sve. Masiraš ga, da? Sve. Ma naravno, idi tamo, jesi ti normalno? Da. Dobro, ali samo sekund, znači, porodica tvoja nikako ne trpi, jel da? Pazite, možete vi da mislite šta god poželite. Mislim, mene stvarno ne zanimaju tuđe mišljenje, ja vas jako cenim kao voditelje i zabavljače. Dobro. Ali da vam kažem, moj muž je stvarno divan čovjek i od mene je napravio ženu čiji je jedini zadatak da brine kući i porodici. Ali jednostavno, mene to ne ispunjava u potpunosti. Pa ti ispunjava neko drugi. Ne, mali, šta? Pa ne, nije mu mali, ali ne znam. Nije valjda odgovarajuća veličina za mene. Jel mogu te pitam nešto, jesi ti ozbiljno o svemu ovo što pričaš? Da, najozbiljnija sam. Ali ne bitno je to, nego vi sad meni da kažem. Mogu je bitno, naravno, da. Da pitam ja vas jedno stvar. Ajde, pitaj. Ajde. Ovako, da li sam ja neverna? Zato što držim svoju porodicu na okupu, brinem o deci, vodim računa o mužu, uvek su svi oprani, opeglani, mirišljavi i tako dalje i zadovoljavam ih na sve moguće načine, a pritom 2 puta nedeljno zadovoljim sebe i svoje potrebe. Sportski, jel da? Ti par ideš na trening, umjesto teretane. Čekaj, samo sekund, ti si sad tako predstavila do stvari da ja jedino što mogu da ti kažem jeste pa onda to je okej. Pa ne, ali pazite, da li bi možda bilo od mene pravednije da ležim pored muža i svako večer zamišljam nekoga drugoga jer mi tako nešto fali?
Znači, ti varaš, ako sam te dobro razumeo, Ne, samo... ona ne vara, ona samo Ne, ide... da, a ona tom Kada bi drugom... bila jednostavno verna svom mužu, onda bi bila neverna prema sebi. A ja sam svom mužu verna srcem i dušom i smatram da je to Pa da, ovo nije najbitnije od sapun, svega. Ovo je neći samo ti... Pa fizička. da. Pa naravno. Samo da te... Ovdje sedneš na ovo jedno 25 minuta, opere se i pa naravno. Pa I ja da, te podržavam, naravno. Oprana ko da. Čekaj, samo mi reci jednu stvar. Znači, ti si sa tim dečkom samo telom, a vamo si srcem Samo i onda... ja sam srcem sa svojom porodicom. I onda sa zato svojim misliš, mužem. misliš da si verna zato što ti ne veraš srcem si verna svojoj porodici. Ako sam ja tebe dobro Ja kad razumeo. mužem u krevet, ja sam sa svojim mužem, ja ne zamišljam nekog drugog. Pa da, deca su sređena, muž je sređen, svi zadovoljeni. A kad kad stigneš ti da ideš na taj sport, na tu rekreaciju tvoju? Šta kažeš mužu? Nađe vremena kada devojka poželi, idem na pilates sa prijateljicama. A to mu kažeš? A to kažeš? Na primjer. Aha, na pilatese, dakle, to se tako zove. Da. Ima Pilates, onaj jedan... jahanje, šta god. Ima onaj jedan težak narodnjak, nevernost je prevara. Znaš, mislim da je to tvoja pesma. Tebi hvala, puno mislim da si proširila nama malo vidi. Ja mislim da si ti skapirao moju poentu, što mi je jako drago zbog toga. A ja nisam, jel? Ne, ti nisi ništa skapirao. Ja nisam ništa. Da. Hvala ti zaista, ovo nismo verovali da ćemo čuti, ali eto, otvaraju nam se nove vidici, dakle, i još jedan tabu smo razbili zahvaljujući tebi. Javi nam se ponovo, važi. A Naravno, možemo i da vežite, se vidimo ćao. radi sporta, volimo da treniramo. Pilates Ćao. i to, ćao.